Ćao Booster Packovci, dobrodošli na Langušnjeni kanal, dobro jutro, otvaramo sljedeće Booster Packove, ja sam teo da kupim jedan Booster Pack, 37 centi, nudit ću 29, pre neki dan sam baš dobio za 29 centi, da vidim da ću ponovo dobiti, naravno ne sad odmah, ali ponovo, kad tad. E, ovako, dobrodošli na Langušnjeni kanal, otvaramo nove Booster Packove, odnosno staro nove, što sam ih imao još onda, nisam odavno izbacio, otvaramo booster packove, nisam ni mi radio internet, zašto skupljam ove booster packove one heart, pa pazite ovo, ja ih puno njih prodajem na marketu, baš sam puno kraftovao booster packove, to možete sa gemovima raditi, znači već sam prodao 3 komada, imao sam ovde 8 komada, znači cool, i what? I ovo prodajem? Aha, okej, dobro. Ova karta je mnogo cool, ja sam je kupio za 3 evra i pokušavam da prodam za 25, za 28 kupac plati. Eto, još neko nudi 3 evra, to sam opet ja ili? Ne, nije. Cool, ja sam je onda kupio za... 4 evra i 3? Ne. Da, tačno 3 evra, to sam ja bio 26. januara. Okej. Ovako, zašto skupljam ove karte? Pa mnogo su skupe te karte. Gde si sada? Halo? Evo ga. Znači, 92 centi, ja prodajem sve po 92 centi. Ovako. I onda skupljam još ove Fear Online, imam ih baš gomila. I one su dosta skupe, dosta vredne i bit će još skuplje posle nekada. I skupljam Resident Evil, znači Zero i Resident Evil Cats HD, po 70 centi, ni to nije jeftino. Ali isto ima da se diže cena kad tad, do 1 euro sigurno. Ja sam uspio da prodam za jedan dan oko 10 komada, neki luđak kupio skoro sve ove karte moje i druge nečije. Ja sam onda kišao njegov profil kao piše tamo, ja kao na engleskom piše, ja sam kao najveći Resident Evil fan, imao sve booster pack od Resident Evila i sve emocije, sve foil karte, baš lud. Ok, kako god, dosta priče, hajmo da otvorimo tri booster packova. Prvi booster pack je Ark The Great Escape, foil karte su mnogo skupe, baš sam malo pre gledao, volio bi da dobijem jednu foil, ali nemamo sreće, dobili smo dve iste, nije toliko opasno, jer koliko znate, Steam badgeve možete otvarati 5 puta ukupno, a samo jednom možete otvarati foil karte. Ovako, El Amo, dva puta za redom sam dobio foil kartu u jednom otvaranju. Znači, u dva otvaranja sam dobio dve foil karte. Ne znam zašto, ali zadnja epizoda je mnogo hejtovana. Zašto god. Sad ću baš da vidim, jao, internetu. Zar moraš to opet da mi radiš? Alo bre. Ok, samo sek. Ja mislim da je bilo oko 10 dislajkova. Gde je to? Evo, 9 dislajkova. Znači, hell's ludilo. Ne znam zašto, uopšte nisam ni dobio ovde foil kartu. Moram da saslušam još jedan ovaj klip. Možda sam nešto glupo rekao ili tako nešto. Možda čisto sumnjam. Langoš nikad ne lupa. E ovako, ajmo da otvorimo ponovo El Amo i da se nadamo da ćemo dobiti foil kartu. To jest ja, naravno. Ja uvijek pričam, ono, mi, nama i tako to, ono. Zato što vi gledate, vi ste moji langoši. Okej, nismo dobili foil, hajmo da otvorimo Antichamber, ne znam koliko košta, pošto sam je danas kupio ovaj booster pack, znate da snimam booster packove ono unapred za 7 dana, tako nemojte se čudite za datum, ali okej, mi se vidimo opet sutra ujutru, nadam se da vam svidio klip, ako jeste, ostavite neki like, pišite nešto lijepo u komentarima, šerujte klip na Facebooku sa prijateljima, mi se vidimo opet sutra na Elen kanalu, čao!